Ovako, dobrodošli. Ovo je jako zanimljiv početak jednog videoklipa gdje ćemo isključivo da pričamo o upotrebi marihuane i početci, kako to sve ide i šta se dešava. Ja sam Kengur Srb, dobrodošli. Ovdje možemo da vidimo sledeće. Znači, zašto je dobra marihuana, zašto je loša marihuana, gde te vodi marihuana i da li te uopšte odvede negdje ili ćeš ti nju da vodiš, to je pitanje. Zezam se. Ovako, Tamara je tu, Tamara, evo, desi pozdravi celu ekipu, ovde Kengure koji prvi će da budu na klipu. Šta se radi, 36-7 sekundi smo u klipu, već kada ćemo da pričamo. Pod broj 1, šta je marihuana? Marihuana je psihoaktivna supstanca koja sadrži šta? Tetrahidrokanabinoid, je li tako? Kanabinol. Tetrahidrokanabinol, jesi sigurna? Tetrahidrokanabinol, da. Jeste, znači kanabinol. Šta se dešava? THC. THC je to što te čini high ili ono što te uradi na neki način, opusti ili šta se dešava. Međutim, tog THC-a ima pun kurac u skanku. To je jača vrsta marihuane, znači sintetička vrsta. To je ono što imate na ulici, što je hemija. Imate od toga pun kurac negativnih posledica jer se to prska sa svim i svačim. Imate tu običnu vutru, to je hibrid uglavnom. Što bi rekli A klasa. To je isto kurac, šta se dešava. Uzmeš, popušiš to i stondiraš ceo dan, jede ti se, spavati se, nisi ni za šta i otprilike, evo to je indika, znači ona spušta, dakle imaš indiku i sativu, sativa diže, indika spušta, neko voli da se spusti kad popuši joint uveče, da bi legao spava, ok, sve to je razumno, ali šta je nerazumno u ovoj situaciji? Nerazumno je što ljudi seru da marihuana ostavlja crne rupe po mozgu. Ono što je laž je da ostaviti kao neku rupu ili nešto. Pa alo čoveče, znaš šta se dešava? Telo se regeneriše samo po sebi. Ti ako bi presto s upotrebom, tebi bi se obnovilo to što kaže da ne može da se izregenerišu te sive ćelije. Šta je zajebano kod marihuane? Zajebano kod marihuane je kad popušiš taj joint i vidite ćali kjeva, prvo što će da urade ako primete puknute oči, to je sakle oči, zemljice, da krenu te smaraju da li si pušio marihuanu ili ne, ili ovo, ili ono, nemoj da lažeš, priznaj, zezam se. Ono što možeš da uradiš u toj situaciji je nikad da ne priznaš, jer nisi kriv ako ne priznaš. Nemoj da priznaš, ako priznaš, ništa ti se ne prašta, nemoj pola ti se prašta. Ako priznaš, znači krivci, nemoj ništa da priznaš, nisi kriv, znači nisi pušio. Dakle, šta se dešava, kaži ti nešto. Šta si pričao malo pre, sad se ne sjećam što sam te pričao samo zbog čega marihuana, utjeci marihuane ovako i vrste marihuane. THC ubija moždane ćelije. Moždane ćelije su jedine ćelije koje se ne regenerišu. Slušaj, pusti tu priču tih naučnika lažnih. To što seru naučnici što su pažnjeni da lažu, boli me kurac. Gle ovako, sve je laž danas, ali ovdje je samo istina. Šta se dešava? Marihuana može da ti izazove paranoju, marihuana može da izazove debljenje, marihuana može da izazove loše pamćenje, marihuana može da izazove sve i svašta, Alzheimerovu, može pun kurac da ti izazove. Marihuana može da poboljša fokus, marihuana može da poboljša smirenost, marihuana može da izazove nivo anksioznosti kod tebe, marihuana može da bude dobra i loša. To je mač sa dve oštrice, zavisi kako koristiš. Ako uzmeš u malim dozama, možda imaš te sve negativne posledice, a ako uzmeš u isto malim dozama, zavisi, genetski si drugačiji, modifikovan, dakle, ti možeš da uživaš u tome. Dakle, šta se dešava? Ja sad malo čitam ovaj chat, ovdje ljudi se smeju, umiru od smeha, 28 ljudi na streamu. Gle ovako, kad sam prvi put probao, marihuanu me pita jedan Anđelković sa četa, Anđelkoviću, prvi put sam probao sa 16 godina i tripao sam da ću da uhvatim zmaja. Međutim, zmaja nije, brate, zmaja nije bilo, zmaja nikako nije bilo, bilo je tebra paranoja. Tebra, samo mislim, svi ljudi gledaju kao, gde ti taj joint što si popušio, onako, daj mi taj joint, čujem neke glasove i tako. Ne možeš da veruješ, to je bilo prvo iskustvo. To je bilo drugo iskustvo. Prvo iskustvo nije bilo ništa, popušim, nisam se naduvao. I tebra, čekam da krene i ništa, sad će ništa. I drugi put kad sam pušio, isto tako popušim, rekao, ma to je to. Kad ono sačekuša, posle 15 minuta, ja ne znam gde se nalazi, meni noge tesne. Evo šta se desilo, pre par meseci odem od Tamara je živjela kod stadiona Zvezde. Odem od Zvezdanog stadiona tu do Maksija, onog tamo gde je taj jedini Maksi kod Zvezdanog stadiona, onaj veliki. Odem ja po cigare i rekao, Tamari, sad ću dođem. I odem i lik bleji, brate, na stepenicama, i burazeru, alafi hvati za rejd. I brate, i bleji lik na stepenicama, i ja prolazim ovako, prolazim pored lika,
I rekao, brate, je ti to joint, brate? Rekao, nije. I rekao, jeste, brate, joint, nemoj me jebeš, daj mi da malo, daj ću neke pare, nešto ću kupit ću nešto. Kaže, nije joint, to je shit. Ja, brate, do jaja, rekao, daći mi. I da mi, brat, na stepenicama bleji pored nekih prosjeka, tamo, 5 metara nekih prosjeka, slučajno sam ga očio s tim. Jeo sam odavde. I ništa, ja rekao, brate, dam buraziru, 3 cima, istimo lepo, sad ću da izblejim ovdje još 10 minuta da popušim. Međutim, meni, brate, poslije 30 sekundi, ja se totalno izgubim. Ja na tog burazira, šta ti sediš pored mene i gurnem ga ovako. I ništa, ja uđem, odem, brate, unutra, odem u taj, kako se zove, Maxi, i vidiš, hodam ja ovako, teške mi noge, ja hodam, brate. Ne, gledam ljudi, ne znam zbog čega sam tu, gledam, hoće da me ubiju svi. Gledam nešto, hoće da me... Ovi se vata za kaješ, skida kaješ. Te bra, gledam lika, mislim, Pavčić će me tim jesi. Istinam u tom trenutku, jer doživljam da me baca. Ti imaš da veruješ, da brat Mlatara kaješem, kao hologram sam doživao to. Nebitno, nastavim da idem. Kad samo likove iz obezbeđenja gledam. Jedan lik, drugi lik, treći, svi su isti. Ja ne mogu da, i gledaj, ja vrtim se u krug, tražim izlaz. I ovako hodam, brate. Tražim izlaz i izađem jedva. I dođem do Tamarine kuće. I, brate, kad sam došao sam sebi. Rad je trajao jako kratko. To je šiti isto vrsta marihuana, se razumemo. Mnogo velikih prostora THC-a. Što se dešava? To je smola. Jeste, to je smola. Dešava se to da sam ja zaboravio da sam otišao po bljuge u Maxi. Jer znaš, znači, ali znaš koju sam paranoju imao? Imao sam toliko paranoju da je to nešto neverovatno. Imao sam utisak da će tebra svakog trenutka neko sranje da izbije. To je nešto neverovatno. Znači, nemojte puštati taj shit i to sranje. Šta se dešava? Marihuana može da vas odvede na puteve pogrešne. Može da vas odvede na pogrešne puteve zato što ćete posle marihuane kao aj popušimo marihuanu pa izvučemo liniju ili tako nešto. I ti izvučeš tu liniju jednom i onda kao nećemo više. I stvarno nećeš više, evo, nedelju dana, 2 nedelje, 3, 4, 5 prođe i opet mesec dana kasnije, a izvučemo liniju, bio zabavno. I tako, šta uradite, šta se dešava? Smorite se vi otaci, ako blejiš sa ekipom koja isto to radi, ti si kakav si sa tvojih 5 ljudi. Znači, tvojih 5 ljudi, procenat od 5 ljudi čine tvoju ličnost. Ako si sa 5 pametnih, bit ćeš 6. pametniji. Ako si 5 glupavih, bit ćeš 6. gluplji. Ako si sa 5 narkomana, bit ćeš 6. narkoman. Ako ćeš biti s 5 bogatih, bit ćeš 6. verovatno bogat. Jel me razumeš? Ako si sa 5 uračunljivih, bit ćeš sa 6. uračunljivi i razumni. Ili ćeš biti 6. kontra od toga. Znači, ti si ono s kim si. Znači, s kim si takav si. Vodi računa s kim blejiš. Šta se dešava? Dešava se to da lagano može društvo da te nagovori na ajmo da odemo na neku žurku. Vi odete na žurku. Dogovor je bio da popušite joint samo. Ti popušiš taj joint i drog kaže ajde nemojte si pić kaj probamo ekser ili ovo ono. Ajde šta si ti kao popušiš joint. I tako zbog kompleksa ti dođeš u situaciju da progutaš taj ekser. Kad progutaš ekser to je druga priča, to je teška droga, nećemo o tome. Dakle, šta sam hteo da kažem? Marihuana može da bude uvod u težu narkomaniju. To je ta priča koju ovaj dečko govori da ne zna da pričam. Slušaj ovako, može da te uvede u tešku narkomaniju, ali ne odmah, postepeno. Ne može to odmah, ljudi, mislite, kao mene neće ovo ono. Ne, to ide godine. 4-5 godina duvaš, na primjer, 6 probaš već tešku drogu. To može da se desi. Šta znači 4-5 godina da duvaš i ti posle tog perioda, možeš i pre. Sve zavisi kako ti je društvo. Ako te društvo loži na drogu, ako te društvo loži na ulicu, ako te društvo loži na krimi rap, to znači da ćeš biti ono što se priča u tim pričama. Znači, bit ćeš ono što se priča. Ti si ono što govorite non stop međusobno jednim drugima. Dakle, vodite računa, od 9 minuta ja nisam ni krenuo da pričam o ovome. Šta znači uzeti marihuanu, naduvati se? To znači bukvalno izgubiti se, pobeći od realnosti i opustiti se na neki način. Međutim, to je jedino dobro po meni. Ako uzmeš i ako završiš sve obaveze što imaš i onda kao nagradu popušiš taj joint, ja se osjećam smirenije i opuštenije, recimo, više se i smijem na neki način. Šta može da se desi? Može da se desi da ti popušiš taj joint čim ustaneš. I šta se dešava? Vadate paranoja jer ništa nisi završio, a čekate pun kurac stvari. Nemoj to da radiš, iz iskustva pričam loše. Inače, ne preporučujem duvanje. Nemoj da duvaš. Znači, nemoj da duvaš, glupo je. Ja, ako dunem, duno sam i znam zbog čega sam duno.
ja imam neke svoje, ja sam pro player tu, ja imam 10 plus godina duvanja, dakle, znam otprilike šta i kako i upoznat sa svim ovim faktorima s kojima vi trebate da se upoznate. Šta je još kurac u celoj toj priči? Ako riba duva i ti zbog nje počneš da se navikavaš na to, bit će sranje, bit ćeš labilan ko kurac. Nemoj zbog ribe da počneš da duvaš. Nemoj da riba počne zbog tebe da duva. Nemoj da promovišeš duvanje. Znači, ako duvaš, duvaj zbog sebe. Nemoj samo da promovišeš loše stvari. Radi se ovo se svodi i nemojte da promovišete loše stvari. Snijem se ovde kamerom, ljudi, tako da dole mi je kamera pa gledamo nju. Šta se dešava? Šta još mogu da kažem? Jel misliš da leči od raka? Ne mislim, zato što ne verujem u ono u što veruje većina. Ja verujem u sebe, u sopstvene sposobnosti i u Boga i u taj list od marihuane je meni zajebancija. Ono što je, da li je lekovita, ne znam i ne verujem ni da jeste ni da nije. Stvarno ne znam. Ja mislim da je to priča neka za malu decu, ali ajde, nebitno. Ono što mogu sa sigurnošću da kažem je da ćete se ugojiti ako budete uzimali marihuanu, jer ćete non stop nekontrolisano. To je loše. Druga stvar, ako krenete na teže droge, vaša struktura ličnosti se skroz i obrasca ponašanja menja. Blećete, zaostaćete i imate uglavnom da pravite sranje, da pravite probleme, imat ćete probleme s policijom, oni sa vama i bit ćete kratkošeni, možda ceo istetovirani i non stop ćete upadati u govna, ljudi će vas džadžovati, suditi vam i tako dalje. Treba vas da boli kurac za tuđe mišljenje, za mišljenje tuđih. Tako da, gledaj ovako, ono što mogu da kažem sa sigurnošću je da se okrenete sportu, da idete na boks i da trenirate sklekove, da radite uske, da radite zgibove, da radite propadanja, da ne koristite marihuanu, sem ako zaista, ne znam, niste, brate, u stanju da budete ovoliko ludi posle ovoga da je upotrebite. Dakle, to može da izazove zaista katastrofalne posledice, da to mere da se naduvaš da ne znaš šta pričaš, do te mere da se naduvaš da ne znaš da li da kažeš što ili da ne kažeš, do te mere da se naduvaš da se izgubiš skroz, do te mere da se naduvaš da počnu zvezdice da se stvaraju ispod glave, do te mere da se naduvaš da kada neko vidi i kaže pogledaj ga narkoman, pička mu materina. Nemojte da duvate, nemojte. Ja neću duvam, od kad sam donao tu odluku, od jutros. Dakle, od jutros sam rešio da ne duvam, novac imam, mogu da završim, neću da završam travu. Boli me kurac. Šta ću dalje da kažem? Dalje ću da kažem da bilo koja vrsta droge koja se uzme na žurci je opasno, zato što se na žurkama prodaju, na primjer kao na Exit kad bi otišao, prodaje loša droga strancima uglavnom, da bi stranci uzeli to. Nemojte da idete na žurke i da uzimate drogu sa žurke. Ako već uzimate, onda uzmite od provernog lika iz kraja. Ali ja vam govorim da ne uzimate tako to, jer dobit ćete kvalitet nula i brate, i dobit ćete uglavnom dobit ćete neko sranje. To mogu vam kažem iz iskustva. Dakle, i šta još mogu da vam kažem za klub? Kad idete u klub, obavezno nemojte da dozvolite da vam konobar otvara, kako se zove, unapred flaše i donese vam otvorene ako pijete iz flaše. Zato što može nešto u piće da stavi. Znači, flaše neko otvara ispred vas. Evo, to je bonus lekcija. 30 minuta snimamo, šta ja mogu da kažem marihuani? Marihuana može da, kako se zove, izazove to da te uoče ljudi da duvaš marihuanu u vidokrugu od 200 metara. To može da smrdi mnogo. Ako ne i više, to može da smrdi mnogo. Dakle, kad duvaš, obavezno duvaj u zatvorenim prostoriji, nemoj da ti vetar poduva buksnu, nemoj napolje duvaš, ili stani u krug, nebitno. Šalje na desno i cima i potred cima. Zezam se malo. Ovo je kako se zove... Koga vipra taj ga lipa. I koga vipra taj ga lipa. Znači, ako si ti smoto joint, ti ga pališ. Ne može ovaj drugi da ga pali joint. Ali posle ovoga mi se stvarno pripalio joint, jer ja sad želim sve te promene kako se osjetim, da to prođe, smorio sam se. Marihuana može da vas dovede do stadijuma psihoze. Dakle, psihoza znači kad si odsečen od realnosti, misliš da ono što se dešava je stvarno ono što se stvarno dešava, ti si ubeđen u neku iluziju, totalno odsečen. Ja sam to doživeo posle 5 dana upotrebe teških narkotika i nespavanja. Ja sam doživeo da me grupa vojnika hoće da opkoli moju kuću i pričao sam sa njima jedno pola sata. Ljudi su mislili da sam totalno prsto, da sam lud. Niko nije hteo pričati sa mnom narednih par, ne znam, nedelja, mislili su da sam skroz lud. Krenuli su ljudi da se plaše mene koliko sam bio izubijan. Gledaj ovako, marihuanu budeš i koristio, popušiš 3-4 jointa i popušiš 5, više te ne radi. Zato što ne možeš da se overdozuješ s marihuanom, ne možeš nikako. Treba ti, ne znam, kilo i nešto, 2 da popušiš da bi mogao da se overdozuješ. Šta može da se desi? Ti možeš da pušiš 3-4 joint, nećete više uraditi, samo ćete više uspavati,
više ćete uspavati i više ćete se jesti. Jedete se posle sat i po vremena već hvatate munchies, što bi rekli Englezi, već gladniš onako i već otprilike hoćeš da pojedeš i go kurac bi pojeo. Znači, hrana dobija bolji ukus, sve ti je nekako bolje. Međutim, gledaj, ta ista marihuana će da te nagoji ko prase budeš li je koristio kako se zove u nenormalnim količinama. Ta ista marihuana će da učini neradnika od tebe. Ako si bio radnik, bit ćeš neradnik. Sve će da te mrzi jer misliš da si najpametniji, da je sve potaman i da ne treba da se radi ništa. Ako popušiš marihuanu, a treba si ideš na trening, najvjerojatnije su veće šanse da nećeš ići na taj trening, ostaćeš naduvan, sedićeš kući, gledaš nešto na TikToku, gubit ćeš vreme na Instagramu i tako dalje. Uglavnom, ono što mogu da vam kažem ljudi, radite šta mislite da je dobro i šta mislite da treba da se radi. Ja sam Kengur Srb, ja sam dao nešto, čisto malo ove informacije o marihuani, u mom iskustvima, malo sam produžio temu, otišao malo levo, malo desno, vratio se tu, na mesto, najispravniji lik na TikToku, na internetu, Kengur Srb, najrealnija priča, Kengur Srb, istina, Kengur Srb, pravda, Kengur Srb, Bog, Kengur Srb. Toliko ljudi, 16 minuta kontenta, direktno za vas, direktno s kanala Kengur Srb s YouTube-a, posjetite, pogledajte i lajkujte i šerujte obavezno. Hvala puno, prijatno!